E ja sam tu, ne možeš da se suzdržiš. Ej, tebi neko mi prolazi iza leđa, si ti bolesna? Ja sam bolesna, sam. A pazi šta ti radiš. Ništa. Ništa. Ti nikad ništa ne radiš dok se ne izjebeš nekim, to je tebi ništa. Ništa. Da, da. A dolazim, ti tu sjediš. Ovde. Ovde sam te. Daj, mani mene ti. Jeste pitao možda zašto se raspravila, zbog čega, šta, ne zanima me. Pa mi sve te ne zanima. Jedi, ovo je tišina. Da, pa ćeš poslije mi kažeš. Ništa ti neću reći. Možeš raditi šta god želiš. Imaš pravo da gledaš. A ti ne možeš. Ja sam vidjela šta ti sad radiš. Šta radim? Radiš, nakvarno. Ma ne možeš se, pa ti znaš da se pereš za svoj posao, kao pravo moli. Ne perem se, ne perem se. Ti znaš da zamjeraš nevidljive stvari da bi prala svoje. Nisu nevidljive. Ti ćeš sutra kad dođe Milan na pretres u nedelje, kaže nešto ti šest palačinka. Naravno. Kad kažeš za tebe. Miloš tako. Zato Kajne veza. Kajne poljubac, Kajne seks, Kajne spavanje. Kajne tek. Dobar tek i to je to. Odvratan si je, loše se ponašaš, ne mogu da jedem, ne mogu, pa jedi, ne mogu, boli me kurac, da kvara, ne. Samo šuti i jedi, jedi i šuti. Neću, što se kvara, neću. Okej, okay, evo ja neću više riječ progovoriti. Ne mogu, sad mi se ne jede, nisam ja hoti jedan to hrane, to mi ne boli kurac. Sada jedi do kraja, neću ti se obratiti ako ne pojedeš. Ne moram. Daj Bože, daj tako. Daj dragom Bogu. Bolesnice, dođi, pojedi do kraja, bit ćeš gladna, neš jest do sutra. Poremećaj u ličnosti, pojedi do kraja. Ma ona je za tebe doktor. Pa da, tebi su svi za mene doktor. Ti mene ovako ponižavaš, pričaš neke stvari koje... Znaš ti šta ti radiš, zato si ti kroz smijeh, zato i nećeš da ideš hardcore sad, jel znaš ti šta ti radiš? Ne, nego nemam snage, oka nisam spatrao do 12 sati do sada. Javaj, maki, maki. Moja maki. To bi bilo sve super da se mi ne znamo. Mi se pre dobro znamo. Dakle, vidim što ti više moći. Šta? Hajde reci šta radim na tvoj rok. Prođe mi neko od iza leđa i poračaša me jakno. Ja pogledam, vidim da je ona. Okrenut leđima. Zamisli na šta se ti lomiš. I ja gledam na mne. Nasuprot nekog. E, sjedim pored tebe, ti plačeš, gledaš neko. Ne gledam. Nisam gledam. Ma nisi. Ti ništa nisi. Ti ništa nisi. Ti se nisi ni jebala s čorbom po tvojoj priči. Dok se nije dokazala. Ti ništa nisi. Ali sve na kraju jesi. Dođe Milan i sve kaže. Kaže i za tebe. A vidiš, kaže i za tebe, znači da ti radiš. Ne, kaže i za tebe. Nema šta. Za čorbu pričamo. Za čorbu bilo, nisi bilo u vezi, ne razumem. Sad si u vezi, pa šta radiš? A šta radi, Filip? Ajde, moj... Na moje oči provociraš i gledaš i pričaš. Ne, pričao, jesam. Da završim tebe, da kažem nema... da me ne interesuje. Da, izmeni. Ne mogu ja s curicama po kući da ne pričam. A da ti radiš, šta radiš? Da, kuze. Normalno. Ja pogotovo sad kad nisam u vezi. A, sad tako pričaš. Nijem snagu više za tebe. Ko ti je rekao da nisi? A? Bože, za ti u stvari da li istupao da nisi to nekako ti spremaš. To tako kako ti nisi da. A vidiš da može? Ne može. Znaš da se ne ljubimo, ne zgodimo, ne spavamo zajedno, ne jebemo. Iz dana u dan ću se protiviti tome, a ti ćeš me zostaviti. Biće dan da ćeš stati. Prećeš ti negdje. A što si me zvala da jedem, da me prestane ovdje jelo zbog tebe? Okej, okay, onda šuti i jedi. Neću da ćutim i jedem, zato što si bezobrazan. Kretene. Biću kod mene, tamo idem po štetu. Što mi grži, to su pravi to. Kao,
Ništa kao sve. Šta ću plašaš mi to tamo? Da bi ću ti ovaj tanjer unos. A da bi ću to dobiti? Direktno se sve ovaj kupus i meso unos. Magla band. Prodavanje magle. Prodavanje magla, a vrijeme je sunčano. Slobodno viri. Bolesnica. Slobodno. Nastaviš li tako virit ćeš, ali izlaze. Viš ko ide po sestri. Samo glumi kauboja. Odi pojedi do kraja. Odi pojedi do kraja da ne bacamo hranu. Zadnju hranu koju imamo. Šta ti se jede? Pojedi svoje laži onda slatke. A zamisli kad doktor počne mulja Petra da laga. Znaš kako kad doktor laži Petra? Boli glava, ali boli glava na široko. A vidiš ti koji si ti džubre? Ne, na sitno. A što radiš sad te stvari? Ne razumijem, hoćeš mi držati pritisak, daš da oka nisam sklopila. Jesi svesna da nisam oko sklopila, da mi nije dobro? Ja jesam, ja nisam nikako slušao u kuću sklopila. Pogledaj kolici mi je struki, ne mogu ti skinem, pogledaj. Jedi. Ne mogu da jem, nemam apetit, ne jede mi se. Slatko mi se nešto. Stavit ću u ovo bolesnicu da pojedeš kasnije. Stavi nam da jedemo posle. Jajte s malo. Da stavim sve u jedno, ili? Pa naravno. A da, koga ja pitam? Masterchefa. Jamie Oliver. Zna sve. Osmih, tvoji. A što se ponašaš tako? Čuti malo. Ne prolaze, ne prolaze. Ajde da slažemo stvari. Ajde da ti štedim stvari. Ajde, idi. Idi. Idi, napravit ćeš korisno dijelo i sebi i meni. Sebi ćeš smirit živce, a meni ćeš sve i stvari. Oću. Ajde, kreni. Sve te hleba unutra. Daj nešto slatko da idemo. Šta ti nam slatko? Otkud mi? Dodam prodavnicu provaliti. Češ kasnije ovo, jer ćeš pitu i to ti je to. Jedemo. Jedemo prvo. To je ta. Stavi ovo negdje. I to je to od razgovora. Uzmi ta dva tenjera, žlicu, nož. Od kakvog razgovora? Od kakvog razgovora? Svog. Od kakvog kar ti to me? Mogu tvog. Aha, znači ti te tako pričaš. Da. Jelo. Takve stvari, prodavnica. Viš se koji si ti džubre. A još ti koji si ti džubri? Jedan tanjur Dinu, drugi Banetu, Đokiću. Pomeri ovo negdje. Samo jedan sekund, molim. Dino, crni sine. Pomeri ovo negdje. Uj, care, jebijem ti sve. E, kad bi mene tako bolilo, ja bi već u bolnici bio. Kako je bolio je prošinio. Ne. A to je to. Ja, digam samo. Stavi ovo tamo negdje. Kome jedan tanjir? Jedan je moj. Njemu.